Gospodine Petroviću, da li je dobro, neko mi napisao da posjeti Egipat, piramide? Da li je to dobro? Pa ja to ne preporučujem, zato što je Egipat i te piramide, to je sve povezano sa okultizmom, to je leglo demona. Moj kum Branko Kesić je, pre nego što je mene upoznao, bio u posjeti Egiptu, tad nije znao ove teološke stvari. I poslije kad je gledao moje emisije da se ja govorio o piramidama i tako dalje, on je otišao da posjeti Egipat i kad se vratio, kad mi ispričao, kaže: Miroljube, ono je leglo demona. Znaš, kaže, kako mi je bilo neprijatno kad sam ulazio tamo u one muzeje, u one odaje gde su oni kipovi s onim polu čovek, polu pas i tako dalje. Kaže, to je tako neprijatan osjećaj tu da se uđe, to je, kaže, ne mogu to da ti opišem. Tako da, sve to što je vezano za Egipat, taj drevni Egipat, te piramide, piramide su bile grobnice egipatskih vladara, tu se obožavao kult mrtvih, i sve ono tamo što postoji vezano za drevni Egipat, to je sve povezano za njihovu kulturu, za njihovu religiju, koja je bila duboko u kultizmu. To je bila religija obožavanja demona, obožavanja đavola, sotone. Radili su se mnogi gadni rituali, tako da ja nikako ne preporučujem da ljudi idu na ta mesta idolopoklonstva. Ko hoće da posjećuje istorijske lokalitete, treba da ode u Izrael, u svetu zemlju, i da obilazi lokalitete u svetoj zemlji. To je moja preporuka. Tako da, znam da mnogi idu da se kupaju tamo u Sharm el-Sheik, i tamo je, to je nešto drugo, kupanje na zapadnoj obali Egipta, ali posjeta ovim piramidama u dolini reke Nila i dole ispod, vrlo riskantno. Ja sam trebao da vodim jednu grupu tamo i onda se to izjalovilo, i posle mi je moj kum Branko Kesić rekao, kad je bio tamo, ja sam te odidem, kad mi je rekao koliko je to neprijatno i tako da, onda sam ja shvatio, u stvari nije bila Božja volja da idem tamo, tako da ja tamo ne bi ni išao. Mislim, možda bi mogao da odem tamo da napravim rede, da počistim one ta paganska mesta i te paganske hramove, ali neću time se bavim, ima ko time da se bavi, onaj gore. Tako da ja ne preporučujem obilazak Egipta. Ko ima budžet može da ode da obiđe američke nacionalne parkove, da vidi lokalitete koji ukazuju na potop, na katastrofizam. Tu treba za jedno obilazak dve nedelje po čoveku oko 2.500 evra. Ko ima budžet da ode to da posjeti, to je lepa avantura. Za Izrael vam treba da obiđete sve negde. Ima je to pitanje, koliko, pošto ste bili u Izraelu, koliko treba grupa da broji člana? Pa, ne mora da bude velika grupa, mogu da pođu dva čoveka, tri. I koliko to košta? Pa, po osobi, i smešta, i hrana, i sve, to sve možda se obiđe za 4 dana, svi ti glavni lokaliteti, 4-5 dana, sve možda se obiđe. I to košta negde između, zavisi odakle se leti avionom, da li se leti iz Sofije ili Temišvara, tu su jeftinije karte. Mogu da se nabave karte već za 50 evra, povratna karta, ako se kupi unapred, jedno mesec, mesec i po dana unapred, preko Wizz Aira, te low budget aviokompanije. Ako se leti iz Beograda, avionska karta je oko 330-350 evra povratna, onda to poskuplje. Tako da negde između 600 i 1000 evra se kreće svi troškovi, hrana i tako dalje, avion, smeštaj, znači da se iznajmi tamo auto. Ako se napravi veća grupa, 4-5 ljudi, pa da se iznajmi neki auto, onda je sve jeftinije dosta. Može preko onog sajta Airbnb da se iznajmi stan u Jerusalimu ili negde u Izraelu. Ja sam obično iznajmljivo smeštaj u Jerusalimu, onda sam iz Jerusalima obilazio Izrael. Na aerodromu možete da rentate kola, vrlo jeftino. Ja sam rentao od ove rentakar agencije Hertz, oni su vrlo povoljni. I eto, to su otprilike neke cene. Za Ameriku treba jedno 2.500 evra po čoveku, ako ide njih dvoje, troje. Tako da, obiđu se ti najlepši lokaliteti, Canyon Colorado, Zion, Bryce, okamenjeno drveće. To je jako dobra avantura, da se vidi, naprimjer, dođete, vidite
obično se sleti u Las Vegasu i onda se krene u Zion nacionalni park, to su najlepši, to su ukršteni slojevi koji ukazuju na veliki katastrofizam, nešto predivno. Pa se onda ide na Bryce, to su stubovi slični ovima u Đavolju varoši, samo su drugačijeg porekla, pa na Canyon Colorado, koji je najveći dokaz za potop, pa onda Meteor krater, najveći krater na planeti Zemlji, pa se onda ide u Petrified Forest, to je okamenjeno drveće, nacionalni park, da se vidi prepotopno drveće koje je okamenjeno, pa se onda gore ide na sever, Arches, nacionalni park sa onim lukovima, pa onda Canyonlands, nešto slično kao meander Morave, tu je i Gooseneck, jedan najlepši meander u Americi, nije lep kao meander Morava sa Kablara, onda se ide gore na sever, u Yellowstone, gde sve je vulkanski aktivno, šetate ono pored vas, sve vulkani, samo kad će da eksplodira. Tu u Yellowstone-u se nalazi najveća šuma okamenjenog drveća. U 23 sloja u 23 sloja sedimenta imate okamenjeno drveće. Neverovatan dokaz za potop. Ja sam o tome govorio u mojim predavanjima, koga interesuje možda pogledati na internetu. Onda se odatle ide na zapad, u stvari na severozapad, obiđe se Sveta Helena nacionalni park. Jedan neverovatan lokalitet koji ukazuje na katastrofizam, kako jedna mala planina koja je eksplodirala, napravila takvu stravičnu katastrofu. Slična planina se nalazi pored Beograda, planina Avala, ona je ugašen vulkan, tako da ako planina Avala proradi, Beograd će da bude roštilj, a Beograd je grad najvećeg nemorala u regionu, tako da ne bih volio da živim tamo. Živeo sam, eto, 26 godina, ali bio sam na periferiji, tako da je vrlo nebezbedno živjeti u velikim gradovima, jer su to lokaliteti kojima se ima puno nemorala, a tako mesta najvećeg nemorala su mesta i najvećih prirodnih katastrofa. I onda se iz Svete Helene ide na Crater Lake, to je na vrhu planine jedno veliko jezero, vulkanska planina, jako lepo, i onda se dolazi na Redwood nacionalni park, to je najvisočije, to su sekvoje, ali i vrsta Redwood, najvisočije drveće na svetu. I tu kad se voziš kolima, osjećaš se kao skakavac, znaš kako je ono velika stabla i tako dalje. I otprilike to je ta avantura, ima još tu nekih lokaliteta, ima sekvoja nacionalni park, ali nije on toliko zanimljiv kao je Redwood. To su lokaliteti koje, Izrael i Amerika su najlepši lokaliteti što se tiče tih nekih biblijskih stvari i prirodne lepote. A ovo Egipat i ovo ja ne preporučujem.